E sad, u nastavku emisije imamo privilegiju da pričamo o nečemu što nas strašno interesuje. Nekako ima veze sa svima nama i generacijski je bitno ovde za ovo podneblje. Imamo neke učitane emocije, učitane slike i priče koje su vezane i za Boru Stankovića, za Stevana Sremca i za ove... Ja se izvinjam Milutine, ali moram prvo da kažem... Katarina! Slučajno sam slikala neku nasilu. Katarina! Pa znaš šta? Ja kažem da imam prije... Ma samo uđi ovako, izvoli Milutine, da se izgledi. Hvala ti puno što si došla danas. Ja kažem, rekao sam... Dobar dan, rekao sam danas... Evo, sedite samo, pa ću da vam ispričam onako polako. Rekao sam danas, izgleda da nam je emisija mnogo dobra, čim evo druga nedelja za redom, Katarina Radivojević je ovdje kod nas u emisiji. Branka Katić takođe ponovila gostovanje i hvala Bogu da je Milutin došao kod nas onako da se ispričamo onome što on radi. Pa ništa, idem ja odmah da sednem, nekako sam pokvario sebi. Sve dobro seli? Sve super. Kako god da ste seli, meni je drago da ste došli, pa ćemo da pričamo o tome što radite. Ajde da pustimo taj trailer. Ovdje pričali smo sa ljudima sa festivala Scenarija i kaže, možda oni čak i ne znaju, ali oni otvaraju naš festival. Sad smo čuli dok smo čekali. Sad smo čuli. E se razvojaš tome? Da, naravno. Kako ti kažem, znaš šta, mnogi čak i kad planiraju da naprave bazu oko nekog filma, da nešto medije privuku, oni se trude, ali nekako ne uspevaju. Čini mi se da ovaj tvoj film je potpuno onako... Sad te baš slušam kako se ponašaš i šta pričaš, a gledao sam i na YouTube-u emisiju sa Feđom Štukanom, isto kako ste ti i Aleksandar pričali, i malo sam se prepao. Znaš, malo sam bio, prože, rekao ovi ljudi... Čekaj, ali samo da vidim, gledaj, ako su sve karte podeljene... Ne, ali jeste, stvarno je tako. I gledaj, i kao scenariju, pričat ćemo i o tom. Ja bih volao, znaš šta, sve znam šta si pričao po medijima, volao bih što više toga da ispričamo i onako da vodimo dijalog, neću da vam postavljam pitanje. Kad god mislite da treba da upadete da ispričate nešto slobodno, samo da, evo, ovi naši gledalci budu što više upućeni i moram da ti kažem, pričao si o fantastičnoj podeli. Feđa Štukan bio tu, ali ako je u pitanju ono što si pričao za Boru Stankovića, dert. Pa neki bunt, pa strast, pa neka neobuzdanost. Ja mislim da pre svih ova žena ovde. Hvala ti puno što si... Samo zbog tebe sam na početku emisije koliko god loše pevao sinoć kad te vide Lele Zone i to je bilo onako iz duše i zbog tebe. A pevali smo Dođi kod Kize isto. Na početku emisije. I pevat ćemo posle ponovo, da ti kažem. Zna Triša da svira. Da vidim rif kako je. E, ali nećemo sad skrećemo temu. Idemo na trailer i pričamo o ovome što očekujem ja lično i tako za neko koje emocije me vode da bude savršen. Bože, daj mi snage da izdržim. Daj mi snage da se borim. Valjda neće ovo zlo za navik da traje. Şimdi biz ne yapacağız muhterem Cafer Bey? Diyeceğimi dedim. Ordumuz da yoldadır. Hadi selamet be. Silan City Trifune. Šta ćemo s Turcima što nam sve tu kuću zagadeše? A Trifune? Ja kažem, svi smo. Jesmo li svi? Onda ti da odlučiš, Adžio. Nađite to kopile Tursko! Kuški ajo grubu. Če je vrapa ke me tof mi? Tašana. Ju hoću, Adžio. Kako bre, znaju da ti dam što mi unuke podiže. Čuti i trpi. To ti ženski posao znaju. Rodi, pa umri. To što bi ti želeo je jedno. Što bi ja želeo je drugo. Važno je da smo prijatelji. Boga se ne plašiš? Da se žena plašio bi se. Ovako ne smem.
Nisam ja sa tobom, ni sa sobom još svršila, Gio. Usta da imaš jezik da nemaš. To je to. Gledaj, pustili su od početka do kraja onako. Za sve, da. Što znači to u stvari trailer govori u prilog tome da onako ti drži pažnju i potpuno te uzme. A dobro, puno trailera drži pažnju, ali ovaj trailer je stvarno nije od onih trailera koji te muljaju, znaš. Mm-hmm. Znaš da je nešto napravljeno kao da ti prodaje maglu, nego ovo je stvarno, znači, film je ovakav. Da, ako gledamo po ovome, film je svetskog kalibra, kažem u prilog tome, zato što čuo sam jedan tvoj intervju, kaže, stalno nam oni sa zapada namiću te westerne, a mi nikako da stignemo da se bavimo ovim podnebljem koje je takođe koloritno i koje je u nekim segmentima i jače i bolje i negde ispred onoga što je tamo bilo. Pazi, ti ovaj svoj nečisto krv, koja, inače mi se svidjela i onaj prethodni naziv. Hadžino zvono, to mi je bilo jako dobro. Yes, ovaj nazvao Eastern. Eastern, da, Eastern. Pa evo, na primjer, konji, na primjer, to je bilo prevozno sredstvo, svi su ih imali. Na istoku su mnogo bolji konji nego u Americi. Američka vrsta konja su kvoteri, koje ja lično, na primjer, obožavam kvotere, njih jašu kauboji, ali u smislu uzgoja konja, to arapski konji, alkatekini, koji su bogataši imali u to vreme ovde, na Balkanu i u Maloj Aziji, to je neuporedivo luksuznije i bolje od... Čak si se referisao i na oružje koje su tada oružje, ljudi na ovim prostorima nosili. Oni su isto imali oružje, samo što je oružje još bilo u ovim zlatarskim radnjama obrađeno, onako... Filigranski, tako da to je jedna superiorna situacija. Lepše su, mislim, ja isto volim Stetson šešire, ali su ovi naši bili mnogo lepši. Ovdje. Da, i kad je Katarina malo pre rekla, prvo da ti kažem, mnogo si lepa. Hvala. Pa ja sam nekog slikanja naslovne strane, tako da sam iskoristila situaciju. Ono što sam vidio i što mislim da je pravi izbor, a to je ti kad se pojaviš u kadru, to jeste. I to ne znam da li zbog upisanih filmova svih ovih godina, kako živimo sa tobom, ali jesi pravi izbor. Hvala. Ti si mi malo pre rekla, kaže, pored svega toga uživala sam u kostimima. Jeste, kostime koje je radila Marina Medenica su zaista neverovatno dobri i nekako to sve deluje raskošno i lepo i nekako posle toliko godina neka srpska produkcija na tom nivou, meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo i saradnja sa Milutinom i sa This and That, Snežom Penev produkcijom, oni toliko su lepo i kvalitetno vodili računa o glumcima, su to sve naporna snimanja, imali smo na konjima, na terenu, puno nas, znate, to je uvek problematično. Da, može da iskrsne problem ovako, tako da je sve zaista bilo na, eto, hollywoodskom nivou, što se ovde retko dešava. Da, sad moram njega da pitam, i drugi su novinari primetili to. Od tebe se sve očekivalo, osim da se baviš tematikom vranja i da uzmeš Boru Stankovića za nešto čime ćeš da se baviš. Naravno, ti imaš svoju ideju zašto si baš njega uzeo, tu je i Vojislav Nanović doprineo tome i njegov. I ono što je bitno, ovaj scenarijo, kao i to što si uradio u filmu Nečista krv, koji je spojio više likove, više dela, više generacija, ovaj scenarijo je prošao tri sita, tri generacije. Bora Stanković, Vojislav Nanović, Milena Marković. Da. Onda došao do... I onda je to tako. I to govori o tome da ono čime se bavi taj scenarijo je nešto što je aktuelno bar tih 150 godina, a onda je sasvim jasno da je u stvari aktuelno od uvek, da je to priča. E sad ti gradski čovek, pa Vranje, odgovori mi na to. Vranje je grad. Mislim, Vranje je grad. To je građanska klasa u Vranju. Hadži Trifun je najbogatiji trgovac u Vranju, grad u Vranju, koji trguje sa gradom Prizrenom, gradom Skopljem. To je gradska priča. Iz nekog razloga, mislim, znam iz kog razloga ljudi su to baštinili, ove kulturno-umetnička društva. Mm-hmm. Ali tu isto ima jedan stvar koja je tako čudno, je bug. Znači, kada, na primjer, devojčice idu na folklor i onda se obuku te nošnje i onda se stave rumenilo ovde i igraju one baštine našu kao staru kulturu i roditelji kada ih gledaju, oni su ponosni i srećni što njihova čerka igra vranjanske igre. Jasno. To u to vreme je bilo dosta punk. Wow. Je li tako? Pa mislim, znaš, ti kad te žene su igrale u hanovima, hanovi su bili mesta gde su bili kupleraji, gde se kupovao hašiš.
Mm-hmm. Tako da je to... Znači, puno toga ćemo sada u stvari na neki drugi način saznati o tom vremenu. Da, i ne samo da, onako kako smo navikli. Da, da ljudi koji se bave ovom vrstom podkultura i kultura kao ja, oni imaju više veze sa Hanovima i sa takvim stvarima nego ljudi iz kulturno-umetničkih društava. A, dobro. A, šta igraš? Igram Conu, to je sestra Hadži Trifuna i ona je na neki način po meni preteča jedne moderne žene iz tog perioda koja nije zapravo nije bila, nije ulazila u taj patrijarhalni kalup i zato što je imala bogatog brata, njoj je nekako sve bilo dozvoljeno. Tako da bi samo toliko otkrila. Što se kaže, bila si dobrostojeća u to dobrostojeća, vreme? Dobrostojeća, da, biznis, bila... neka preteča biznis žene današnje, ima kao svoju magazu, prodaje kože, krzna i tako. Kada su ti Hanovi u pitanju slobodoumna u tom smislu? Da, jako slobodoumna za to vreme. I za ovo vreme slobodoumna. I za ovo vreme slobodoumna. Svoja, tako da, baš mi, jako mi se dopala uloga. Imam jednu malu anegdotu, kad me Milutin pozvao za ulogu, ja sam bila u Njujorku i to je bilo baš pred koronu, nego što će se, pre, možda dve nedelje pre nego što će sve krenuti. I sad, kažu oni meni, hoćete reditelj za jednu od glavnih ženskih uloga i tako, nečista krv je u pitanju. Ja sad onako iz lektire, pošto su mi omiljena dela bila obično Bore Stankovića, sećam se svega, ja kažem, mora da je Sofka, ako nije Sofka, ko je? Čitam ja sad ponovo, pročitam za jednu noć, vidim tamo tu Conu, Toraku, ali ne znam šta je. Dobro, reko, Milutin je tako modern reditelj, mislim, ja sam prestara za Sofku, ona ima 27, ali ja sam Sofka današnjeg vremena, u stvari. U najboljim godinama. Tako je. Tad je bilo neobično da si neudata do 27, što je sada ekvivalent mojim godinama. Biće da je Sofka. I dobijam scenario, mi se zapravo bavimo tematikom u filmu pre uopšte što je Sofka se rodila. Znači, njeno je baba, deda i tako. Koliko generacija? Koliko generacija? Pa tri generacije, da. I ono što je zanimljivo, baš kada je ovaj film pitao, da su to različiti likovi iz različitih dela Bore Stankovića, sada svi da, u jednom. Da, to je Vojan Anović genijalno uradio, on je uzeo sva dela Bore Stankovića i od toga napravio porodičnu sagu. Tako da ti si u stvari, šta si ti, baba tetka Sofki? Da, ja sam baba tetka Sofki, da, baba koja tetka. Koja se još nije rodina, znači mi kad ovo što se dešava sada, Sofka nije rođena još uvijek. Da. Ja jedva čekam stvarno da vidim i to nekako stvarno, a ne znam tebi, ali ti mi reci, evo sad ona kaže Sofka, pa kažemo nečista krv, pa spominjemo te likovi iz dela Bore Stankovića, nekako stalno dobiješ te neki boost emotivni koji je tu zato što smo s ovih prostora. I to je nešto što je također vozi ovaj film i sve ovo što se dešava. Meni je to drago, a još mi je draže to što sam siguran da kada budu sad odgledali ljudi naš film i posle našu seriju, da će onda Bore Stanković dobiti nove čitaoce. Da će onda... Ne samo to, nekako su ti ljudi su pohvalili ovo što si radio, pošto nema puno ekranizovanih dela Bore Stankovića. Mm-hmm. Ti si rekao da je to upravo zbog toga što je on dobar pisac profila ličnosti, tih emotivnih stanja, da tu radnje i nema toliko puno, zato je malo ekranizacije, ali da upravo to što je uradio Vojislav Nanović, Milena Marković su ti pomogli da to ekranizuješ na najbolji mogući način. Pa ja to držim do tog poređenja sa Dostojevskim, jer to je isto to. Ti kad čitaš Dostojevskog, kažeš ovo je gotov film, onda kada ekranizuje Dostojevskog bude dosadno. Prosto bude, to kad napiše pisac šta je neko osjećao, to je divno na papiru, ali na filmu to izgleda treba kao odigrati. Neko čuti. Da. Kažu neki da si trebao da snimeš film o pripremi filma, o načinu kako si pronašao scenarijo. Hoćemo kratko, samo možda neki od naših gledalaca nije čuo, a jako je možda neko nije čuo. Pa ne, ali je jako zanimljivo i kao ako imamo ceo taj paket da sve zajedno. Moja generacija je učila istoriju našeg filma tako što je bilo praktično preskočeno taj period 40. 50. godine, gde je Vojan Anović bio najbog, otac je bio srpske kinematografije, jugoslovenske kinematografije na ovim prostorima. I nekako nisu nas učili o njemu. I onda je umro Pavle Vujsić i onda su radili dokumentarni film o njemu. I kada gledaš sve filmove Pavla Vujsića, ti prođeš kroz celu istoriju srpskog filma tog vremena. I onda smo mi tako otkrili Voju Nanovića i uopšte celu tu kinematografiju. U kinoteci krenuli da Dinko pokojni je puštao te cikluse i napisali smo knjigu o Voji Nanoviću, pioniru kinematografije, koji je nama bio potpuno otkrićan i tad već bio mrtav. I u toj knjizi svašta pišemo o njemu, ali piše stalno kako on napisao neku scenariju za seriju koji je izgubljen.
Kojeg nema. Kojeg nema. I ja jednog dana kažem, a kako da kreće lov na izgubljeni dijamant. Da, baš je kao Indiana Jones, da. I kao mora da ga nađemo. I Bojana Andrić, koja radi ovaj trezor, ovu spektakularnu stvar. Da. Ona to uzme i kaže, to mora da ima u nekom arhivu. I preturamo i zaista nađemo posljednji, bukvalno posljednji ostatak, tako da na špici filma odjavno i postoji ime žene koja je prekucala prvi put sa pelira to, da bi to imali u digitalnom obliku. Da, i onda Milena Marković. I posle smo mi još dosta radili u pripremama, još sa mladim dramaturzima i mislim svaka scena je pitnuta. Kako, osim evo sad i ovaj pogled je dovoljan, koji je Katarina Sremen misli da bude dovoljna za tu ulogu, pretpostavljam, taj te i takve žene. Kako je bilo raditi sa Katarinom? Ono te pitam. Pa ne znam, ja stalno izgovaram, Katarina, ja te obožavam. Eto, to je, nemam druge reči. Ja ponekad imam situaciju u emisiji da kad dođu ovakve žene koje su nekako učitale neke stvari kod nas u glavu i bez da smo voditelji, da imam potrebu da komplimentujem, onda kažu, pa nemoj, stvarno više, kažu, pa dobro, daj mi malo oduška da mogu da dam sebi oduška. Pretpostavljam, koliko ti je bilo teško ili lako, kaže Milutin, u seriji, na kraju, sa serijom 140 glumaca. Ono što znamo, to je bio i Feđa Štukan, što znamo, bile različiti glumaca, govorili su na različitim jezicima. Kako je bilo različiti? Pa poprilično internacionalna ekipa, imamo i jednog glumca, kako se prezima, on Dejan iz Nemačke? Bučin. Dejan Bučin. Znamo Dejana Bučina, Dejan iz Berlina, tamo živi i radi. Da, živi i radi. Tako da jedna internacionalna ekipa i meni je izuzetno prijala. Upoznala sam i neke nove mlade glumce koji igraju baš Jeline sinove, to je Hadži Trifunove sinove, Nedim Nezirović, Marko Grabež. Da ti kažem, negdje si rekao u nekom intervjuu, kaže, ovi novi glumci idu u napad, srednji red su mladi glumci, a odbrana su ovi, da ti kažem, ovaj srednji red je opasan. Nedim Nezirović, Marko Grabež, tek na spomenik. Sjajni su isto. Teodora Brgičević. Anđela Jovanović, ona igra glavnu glumu, Tašanu. I tako nekako bilo je interesantno. Ja sam imala te malo probleme sa jahanjem, ušinula sam se na prvom jahačkom danu, tako da je duplo teže bilo odigrati to, ali nadam se da se to nije primetilo. Nije, montaža je čudo. Montaža je čuda. Zato više nekad volimo film. Da. I mi smo se želeli da te vidimo u nekom dobrom filmu. Ovo jeste jedan takav. I kad se setimo, mislim, ne znam da li treba da se pojavi, ali obzirom da si likove iz različitih knjiga stavio u isti film, onda može i od različitih pisaca nekako da... Zone nekako mogla je da ostari u tu neku ženu. U ovu, da, conu, totalno. Da, u conu i ta neka lepota koju si tada u tom filmu prikazala, mislim da će biti okosnici. To je pored svog glumačkog umeća. To je jedan popizam koji je, naravno, funkcioniše kao jasan znak. Zonke je sada Conke. Conke. Dobro, muzika je jako dobra. Ne znam da li će biti songova, ne znam. Ramđel je tu radio, da, u filmu ima manje, u seriji poslije ima mnogo više, te što se zove imanentna muzika, to je kad su u kafani na svadbama, kada se peva i svira, tu će biti dosta narodnjaka. Dobro, ali kako se zove, ono kad treba film da uđe u bioskope, i sad treba, rekao si, je li pozvan na neke festivale, druge, a vidim, evo, sad se domaći festivali grabe oko ovog filma i lepo je da otvori ovako veliki film, jedan festival, ti si rekao, pa dobro, ne znam za strane festivale, sad se na festivale strane pozivaju neki drugi, ovo je emotivni film, ovo nije drugi. Ja sam pre 20 godina snimio svoj prvi film koji se zove Zemlje istine, ljubavi i slobode, i svi unutar te kritičarske branše, to smo se posle godinu dana od premijere tog filma zezeli kako taj film se zove Zemlja istine, slobode, ljubavi i fipresija. Pošto sam dobio sve nagrade koje postoje za taj film. I onda, mislim, meni to malo bez veze, to ti festivalski filmovi. Meni je ovo pravi film. Ja ovakve filmove volim. To je film. Ali iskreno sada da te pitam, pošto ti si iz Beograda i znamo neke rane radove 80-ih svirali na početku Dođi kod Kize, taj heroj i tako dalje. Znam da si ti posle svirao. A koliko je u stvari tebi stvarno istinski taj Bora Stanković i to vreme negde u podsvesti i koliko te boostuje, onako, koliko stvarno voliš? Nisam znao da ga toliko volim. Mislim, da nije Vojin Anović napravio tu neku vezu između onoga što ja mislim u životu i Bore Stankovića, ja ne bih tako
ozbiljno se zainteresovao za Boru Stankovića. Upravo zbog, ne zbog samog Bore, nego zbog toga što je on stalno tumačen tako što ja uvijek kad bi video Boru, to bi bio neki deda koji nešto patetično govori, a pored njega dve devojke u šalvarama koje usviraju daire. I prosto mene to nije baš zanimalo. Tako da sam mislio da je to Bora, a nije to Bora. A ne mora da bude? Ne da ne mora da bude, nego uopšte nije. Čovjek, mislim, se prevrće u grobu što mu to rade. Naprimjer, njega stalo to taj žal za mladost. Znači, to nije žal starca. To jeste, ne, to jeste nešto da ti prvo padne na pamet, pa što je učitano, što ja u evo 50 i 50 sam... plus, prvo što bi od toga kada žal za mladost, ali kad Mitke priča. Govori, evo, znači, to smo sve raščivili, Milena i ja. Znači, ajde. Mitke kada govori žal za... On ima 38 godina. I to je poenta. Bora piše o mladima. Bora piše o snazi mladih bića, o strasti. O svemu. Znači, njegova žal za mladost govori čovjek od 38 godina, koji je propao od alkohola, koji vjerojatno ima sifilis u tom trenutku, koji kome je taj kurvarluk ono, došao preko glave. To je žal za mladost, a ne deda neki koji sedi sada i žali za mladošću, to mislim, to ne treba ti pisat za to. Tako je, a to što onda ima i veću snagu, mislim, to kad je, govori čovjek o 38 godina. To je priča. Da. Kažu da ovaj, si i ovdje pisao to i nekoj smeni generacija uopšte u jednom sistemu. Neki ljudi koji su postojeći, koji su doživjeli svoj maksimum, onda dolaze neki drugi koji ih smenjuju. Moć je, jednih propada, moć drugih nadolazi, strasti raznih se razmenjuju i onda to je sve što može da bude i nešto što je savremeno. Savremeno, pa taj odnos prema ženama, na primjer. Evo, ja sam sad baš pre neki dan gledao film ponovo, Gotov. Da. I to je prosto ti ovako ukratko rečeno je to... Ja molim samo režiju da nam pusti trailer Nečiste krvi, pošto pričali smo o ovome, a da ovaj, iskreće pažnju ova numera, tako da idemo na Nečistu krv. Ovaj, da, šta, ne znam šta... Nešto smo drugo gledali. Da. Ovaj, dešava se prosto uvek to da imaš ljude koji su koji, znaš, kada si nam u moći, u obrazovanju, u vlasti, u parama, u kombinacijama, prirodno je da se prosto se malo ušuškaš. Jasne. I kreneš u dekadenciju. I onda dolaze ovi gladni, znaš. Ovi sa planine, koji bi da otmu. Da. I to je, znači, bukvalno sva dela Bore Stankovića su nastala tako što njemu baka njegova pričala o starom vranju. Onda on, to... Pročitao sam negde da je on prvi domaći pisac koji je negde kvalifikovan kao nešto vredno što se dešava u Srbiji u tom trenutku, posle svega onoga što je bilo. To sam negde sad u njegovoj biografiji pročitao. U inostranstvu, jel? Da, u inostranstvu, da. Pa on je prosto veliki pisac. To što je on pisao, to je zaista ozbiljna književnost. To nije, ono, nađem svoju nišu pa onda vrtim jedno te isto, nego to je, on je stvarno ima taj force. Snagu. On piše, on mora da napiše to što piše. To se vidi u rečenicama. Ponekad malo preteruje. Kad ima ovo, znači, ta tašana drama, to ono, ne može se izvoditi koliko to traje. Trajalo bi, ono, 2,5 sata bi trajalo koliko je on to. To su ovakve kobasice, sve šta, o kome govori. Ali to je, tačno, izlazi iz njega da on mora sve te reći da izgovori. A da te pitam, jesi uspeo da dobiješ i na platnu tu strast? Taj dert. Pored svega ovoga kako savremeno gledaš to. Pretpostavljam da je i to ono što će publika očekivati, da nekako ta njena junakinja ima i strast, i erotičnost, i bunt. Ne znam, moje zaduženje na ovoj planeti je više da stari činim cool. Aha, dobro. Tako da ja sam zadovoljan time kako sam ja intervenisao u filmu u smislu da je film sve vreme cool, sve vreme, sve je okej, sve je cool. A mi smo bili zaduženi za tu strast. Ili imaš ili je nemaš. Da ti kažem, gledaj, ja ću jednim okom da gledam u tebe sve vreme na ekranu, da vidim tu, da vidim taj naboj. Ja nisam još videla film, tako da eto, sad ću... Ali nisi, zašto nisi htjela? Nisam htjela, htjela sam da ga vidim na velikom ekranu, u bioskopu, na premijeri, inače sam tako gledala sve svoje filmove do sada. Tako da, eto, baš se... Jel ideš na Palić? Idem na Palić. 22. jul. Da, 22. 22. jul Palić. Sad smo čuli otvaranje Vrnjačke banje, ako ste dali pristanak. Sad su rekli da je... Da smo ni znali. Sad su rekli, momci, 16. Da. Kada je bioskop?
26. avgust. 26. avgust. Dobro. Da, ima premijera Beograd, Niš, Novi Sad ili obrnuto Novi Sad, Niš i onda sve vreme u svim bioskopima. Da. Ajde samo da na kraju kažemo, jer sve vreme gledamo ovde, kast je stvarno fantastičan. I kako si došao do ovih? Nešto, radili smo, seriju smo režirali ja i Goran Stanković. Dobro. Pardon, Goran Stanković i ja. Da. po 5 epizoda i onda smo zajedno radili casting i to je trajalo, mi smo radili to jedno 5 meseci sa agencijom koja je sa dvoje mladih kolega naših koji na svemu tome rade, to je jedan ozbiljan posao. Znači, bukvalno su samo Katarina i Bijela su bili ljudi koje smo zvali telefonom, prosto oni nisu... Oni ni, pa ne, pa znam da me zvao, ispričala sam priču. Kastruš, Katarinu ili Bijelu, ali svi ostali ljudi su prošli kroz taj pakao kasta, koji je pakao i obostran. Znači, to je strašno. Mislim da je, na primjer, 1000 glumaca prošlo kroz casting. I znaš, to je strašno, ti 140 zvuči puno, ali 860 koji nisu ušli, zvuči još strašnije. Jasno. Taj Feđa Štukan koji glumi Albanski, on nam je rekao da je ovdje učio albanski ne znam koliko dana i stvarno u pojavnoj varijanti podsjeća na sve ono legendarno. Ja se izvinjam ako nisam cool, ali setit će se nekih što mi se sviđalo, Kapetan Leši i tako tih nekih fenomenalnih likova. A, dobro, onda su nešali. Kapetan Leši Kužika Mitrović, tako cool. Da. I stvarno sa tim elementima tih velikih i monumentalnih stvari, to je nešto, svaka ti čast. Hvala ti. Feđa je čudo jedno, on je prosto čovjek koji, mislim, on je zaista čovjek koji nije dobio ulogu u James Bondu samo zato što je jedno 70 cm viši od Brosnana. Nije dobio ulogu zato što je 1,90 m, a ovo je 1,70 m nešto. Wow, da nisam znala za to. Nisu smeli da uđu u taj rizik. Ali on je taj profil face, on je čudo. Mislim, svi su, ja sam stvarno, kad sad gledam film, to je ono... zastrašujuća podela i to šta su ljudi uradili, glumci kako su to uradili. I pritom, znaš, ima puno puta kada glumci urade neke stvari koje ljudi cene i koje su glumački fenomenalne, ali nisu moj cup of tea. A ovo je baš spektakularno i baš se meni sviđa. E, dobro. Znaš što sam još teo da kažem? Ovaj film je dobio sredstva i od Centra Srbije, ali tako? Da, film je tako. I ono što je značajno, da, bavi se i istorijom. Ovoga puta se bavi jednim umetničkim delom domaće istorije i rekao si da u stvari ove sve istinite priče koje su dobile također pare i koje se bave delom istorije, ove aktuelne, neko nas podsjeća na neke ovakve ili onakve stvari, da je ovde Bora Stanković u stvari. Tako je, ovo je presedan u smislu da se zove konkurs za teme sa nacionalnom značajem i do sada su, to postoji već jedno 4-5 godina i do sada su uvek novce na tim konkursima dobile prosto to godišnjice, bitki, tragedije, te neke istorijske stvari, Kralj Petar, takve stvari. I ovo je prvi put da je tretirano kao nacionalno važno Bora Stanković. Znaš da sam tražio jutros, pošto sam znao da će Katarina doći, pa me to odmah asociralo na zone, pa sam tražio negde, napisao sam Bora Stanković, Stevan Sremac. Znaš da u Nišu postojala škola koja je bila u istoj zgradi? Pola zgrade Bora Stanković, pola zgrade Stevan Sremac, 2010. Negde se vodila polemika da li da se spoje u jednu. Tako da baš je lepo što si nekako aktualizovao sve ovo. Ja mislim da će Bora da procveta kao pisac savremeni posle ove serije, jer bukvalno vidim mlade ljude koji gledaju naš film i posle našu seriju i koji kažu, daj tog Boru, daj vidim šta je taj Bora pisao. Jel pogrešno te skrenu ti sa dajrama, znaš? Mislim, svaka im čast i to je predivno što rade, ali prosto to nije to njegov domen. Nije to samo to. Nije to Bora, da. Nije to samo to. Dobro, čekamo u bioskopima da vidimo šta je to. I ja jako volim da vidim taj spoj jednog urbanog čoveka sa stremljenjima ka tom nekom drugom Bori i sa nasljeđem od onog Bore koje imamo. Mislim da će to biti jedna savršena kombinacija, a kad su bitne stvari i bitne istorijske ličnosti u pitanju, samo za kraj da ukrade malo ovog razgovora, ova to je predstava premijera na Belefu o važnim ženama domaće istorije. Koga si igrala? Nisam bio tu. Ja sam igrala Milemu Marić, Einstein, da. A, dobro. Ali imamo i Nadeždu Petrović, Milunku Savić. Ja sam mislila da si igrala Milunku Savić.
Ja bi ti možda i to dao, to je jedna fantastična heroina koja se ne zna mnogo. Možda je to ideja za neki naredni... Dobro, ona je dosta rehabilitovana poslednjih godina. Jeste, priča se više o... I više se zna o njoj, ali mnogo se manje zna, na primjer, o Jeleni Lozanić-Frottingham, a njen muž je bio najveći srpski dobrotvor, Amerikanac iz Njujorka, aristokrata, koji je otvorio 6 sirotišta nakon Velikog rata i dao 3 budžeta Republike Srbije za Veliki rat. Tako da... Ne, postoje još mnogo, mnogo takvih ličnosti, snažnih žena. Ovo će biti samo jedno igranje ili ne samo jedno? Ne, ne, nastavlja život predstava Zaboravljena u Vuku, a ja i Sonja Kovačević selimo deo predstave, ja imam alternaciju koju će igrati Lenka Petrović, njenu alternaciju Nina Nešković. A Sonja igra Milunku Savić. Sonja Kovačević igra Milunku Savić. Mi selimo predstavu, imat ćemo njujoršku verziju predstave i srpsku verziju. Dolazit ću ja ovde da igram. Sada kažem, sa takvim kastom kad vam bilo teško, možete svuda po svetu. Pa tako je, da. Eto, pozivam te da dođeš na novu premijeru. Prvo, tebi sam zahvalan što si došao. Hvala tebi, čovječ. Tebi takođe, zato što nisam očekivao da ćeš naći vremena posle prošle nedelje. Gotova je predstava, znaš, tako da je sada sve lakše. Da, i meni je sad sve lakše. Sad idemo samo po premijerama. Evo, samo zbog vas, ja neću ponovo da pevam Zone, i pevao sam na početku i super sam otpevao, ti kažem. Ali neću sad da kvarim utisak. Znaš šta hoćemo? Hoćemo da vas ispratimo sa Dođi kod Kize. E, ja samo da mogu da ti kažem sam. Samo refren znamo, kaže. Ne, ne, izvini, pošto to, meni kad sviram sa bendovima, onda mi traže da sviramo Kizu. I kad sam zadnji put radio, ja sam morao sa YouTube-a da skidam reči. I onda sam, imam četvrtu strofu Kize, koja glasi, ako se sad setim ovako. Znači, desila se anticipacija, Dorčol, Zemun, Surčin, pa cela nacija. Ispoštuj ih Kizo i demokraciju, održiv razvoj i korporaciju. Nemoj da bi bilo Kiza do Tokio, mojne da bi Kiza osnivao NGO. Tako da to ovdje. E, možemo da taj refren... Jutro sam se setio, jutro sam mi dao, evo, od jutra do sad, refren smo skinuli. Mi smo srećni što ste bili sa nama, jedva čekam da gledamo film. Hvala. Hvala, hvala, Ti, jer te Kiza neće čekati. Dođi, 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 dođi kod Kize. Dođi, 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 dođi kod Kize. Daj mi sve, sve što imaš ti, jer te Kiza neće čekati. Probaš. Nije baš tako, ali pokazat ću Triši. Možeš, Triši. Hvala. Hvala vam puno. Ćao, vidimo se.